Mi ovde nikog ne kontrolišemo. Mi verujemo u demokratiju, odbornici su izabrani po svojim kvalitetima, zbog toga što su nešto uradili, zato što imaju neki svoj integritet, i svakome na čast i na obraz. Ako neko misli da ćemo ih vezati lancima, vezati kanapima, da oni budu tu i da rade na daljinac, kako mi njima kažemo, opet se to neće desiti. Ali ja sam toliko siguran u sve te ljude, ne samo u ljude sa naše liste, nego i ove druge, da je svima njima Niš iznad svega, da su imali katastrofalan primer prethodne vlasti i da niko zaista ne želi, kada šeta našim gradom, da ima podrugljive poglede. Znači, treba da budete mnogo hrabri, ali zaista mnogo hrabri. Ovo nije pretnja, ovo je samo konstatacija. Odavde, znači, da nemate obraz u tom smislu. Da ste stali iza jedne ideje, da pričate nešto i da nakon toga promenite stav. I da i dalje nastavite da živite u ovom gradu. Ljudi su tako postali ministri, ljudi su tako postali narodni poslanici, ljudi su tako postali gradonačelnici, nemaju nikakav problem. To ima logike, zato Niš i nije imao ministra 12 godina, pošto oni znaju da se Nišlije ne prodaju baš tako lako za te stvari, i zato mi nismo imali ministra, i to je još jedan dokaz koliko smo zaboravljeni, ali negde Niš je pokazao da ima taj ponos, da ima to jedno srce, da ima jednu tu dušu. Odavde ja volim da kažem, Niš je srpska Sparta. Prema tome, tu postoji onaj Najs i sve ostalo. Dovoljno je 300 Nišlija da se poređa i nema te vojske koja će proći ovaj naš lanac. Dobro. Kažem, one valove tačke vam rade. Dakle, i mene kao Nišliju sada, kao da sam primio neki... Koji treba da budete ponosni. Ja sam juče bio u Beogradu i jednostavno, to je taj osjećaj da su Beograđani, ti koje sam ja upoznato, oni su toliko sa ljubavlju gledali prema nama, da ja to jednostavno ne mogu da vam opišem rečima. I upravo jedan rekao, kaže, ste vi svesni da ste vi srpska Sparta? Rekao, nisam. E, kaže, da znate da jeste. Jer vi ste ti borci koji ste stali, vi ste ti borci koji su se ukopali, i kaže, siguran sam da ćete dati glave, ali nećete prihvatiti ništa, kao što Leonida nije prihvatio ništa. Pa tačno je, nećemo. Ne postoje te ucene, ne postoje ništa. Jednostavno, borit ćemo se za naš grad, kao što se Leonida borio za svoju Spartu.